4-3 za bolje. 4-3, a? Joj! Alo, alo, alo. A u pičku materinu! Pa brani! Kako je? Pa tvoj uko je pio, ovaj. Ti si glup, ne? Budali se, budali. Jebi ga, život je čudo. Čudo. Dobro, ovaj dečko može da prođe kroz ovo, viš kako je ove ograde. Kako su ove zajebane ovo. Pa neka bre, on je glup, niko se ne sekira od njega. On je mi kao kurir. Ali treba znati i to... Ovo je hvala za tu fitku. Treba znati i to je posao raditi. Kurirski. Znači, kapitenska trakica, brale. Napolje na šper ploče. Aha. Neka, vrati, nije uđeno.